Pozdrav sve koji prate Triangle, nalazimo se u Holiday Inn hotelu gde se održava mevenje za Megdan 6 u Beogradskoj aveniji. Sa nama je bovac koji će se jedini boviti za pojas na ovom Megdanu, Dušan Radović. Dušan je dobrodošao. Bovit će se protiv Aleksandra Tena, Koreanca, momka iz Koreje koji trenira i živi u Rusiji za pojas šampiona Megdana u 66 kg po K1 pravilima. Kaži mi prvo kako si spreman za borbu i kako je prošlo ovo skidanje kilograma. Pa skidanje kilograma, ko skidanje kilograma, uvek teško. Mislim, meni pogotovo, zato što ja skidam sa nekih 75-6 kila, tako da mi stvarno teško pada. Ali dobro, ima vremena do sutra, ima preko 24 sata, tako da će oporavak biti super. Sve će da bude full, tako da neće to ništa sveti na ringu. A o meču šta mogu da kažem, Aleksandar Ten, zaista iskusan, prekaljeni borac, ima baš dosta puno mečeva, borio se sa ozbiljnim ljudima, sa ozbiljnim protivnicima, ali ja sam u životnoj formi, zaista sam baš puno spreman, baš sam profesionalno pristupio svemu ovome i profesionalno sam gledao na ovaj meč, tako da mogu reći da sam nikad spremniji do sad i očekujem pobedu, pa Bože moj, vidjet ću. Te nemaš u Palminim Tigrovima gde trenira naš najbolji kickbokser Aleksandar Konovalov, koji je već radio meč sa Tenom. Koliko ti je pomogao Aca u pripremama i u savjetima? Pa on mi je iskreno najviše pomogao oko svega, s njim sam baš radio sparing slično, znači on se trudio da radi slično kako radi Ten, radio je taj isti stil, tako da sam puno vežbao to, baš smo ga puno analizirali, on mi je davao savjete, on će sutra isto biti sanom, bit će sanom u uglu sa trenerima, tako da mi to baš znači, jer znači mi kad je on uvijek pored mene, jer za samopoznanje, za sve, pa da. Jaki i teški mečevi na ACB u Rusiji, ima kako ne, osvojio turnir najjači jedan kickboksa. Naravno, tako da ako neko zna, informacije iz prve ruke, to je on, to je naš najbolji kickbokser, a i naravno sparing s njim u klubu. Kada kažem, kad radim sparing s njim, kad se cepam s njim na sparingu u klubu, tako... Nije te strah ni da meč da radiš posle toga. Ovaj, neće da bude ništa. Ništa, želimo ti puno sreće, pričat ćemo sutra posle meča i nadamo da ćeš osvojiti pojas šampiona. Očekujem i ja to. Sportski pozdrav.